kraja, ali bar neke elemente, da li to zavisi od samog jagnjeta, od čega sve još? Treba odabrati kvalitetu iz visoka, iz Braćovca, od tude je došlo jagnje, i onda dobra volja, dobra volja. Da li je važno koliko je krupno jagnje? I to je bitno, to je bitno. Treba da bude zrelo meso, treba da bude krupnije, ne plan, treba da bude krupnije i način spremanja, to je tajna, ali to se ne udaje. Jel ga pečete na tihoj vatri, kako? Sa uživanjem, na tihoj vatri sa uživanjem. Jel se premazuju nečim? Premazuje se, ali to se ne priča čime. Znači, pored sve...